Prvi dan su pustili da sam umro. Pustili su vest, objavili vest da sam umro. Ljudi me zovu, plaču, ja kaže, ja sam živ, zdrav, šta je? Kaže, pa piše na portalu da si umro. Kome sad čovek da veruje, molim vas, Rasimu ili portalu? Čekaj, šta mi se ovo... Možda bi najbolje bilo da se ovo reši na tradicionalno srpski način, poligrafom. Izvinite, samo klima mi se ovaj sto nešto, moram da... Gde mi je? Evo ga, evo ga. To je. Dakle, ovde ću ga... To je deo naše dovitljive prirode. Idemo mi ono naše. Dobro veče, moje ime je Zoran Kesić, a ovo je emisija koja je pre neki dan na Đeram pijaci jedva izvukla živu glavu. Ljudi, nikako ne kupujte sveže pečurke na tezgi kod Rake Trovača. Nisu baš sveže. I nisu baš ni pečurke. Više su onako gljive. Dobre, klasičan pokušaj ubistva. Dobrodošli u 24 minuta. Osim žive glave, pre neki dan na Đeram pijaci uspeli smo, srećom, da sačuvamo i ono najvažnije. Ono čega imamo dva, što nerado pokazujemo i što uvek nekako visi u emisiji. Reklamni blok je u pitanju. Prvi, a posle imamo još jedan. A između je ono na K, emisija. Izgleda jedno vaše klasično nedeljno jutro. Poranite, odete na pijacu, pogledate malo cene, postavite svoju tezgu, odnosno predizborni štand, i taman da počnete da prodajete maglu, kad kolega sa druge tezge krene da vam dobacuje gadosti poput kvarna ti je roba, ma ko još to i kupuje uopšte, i sve ti požutelo tamo. I kao što u takvim situacijama uvek biva, reč po reč, psovka po snovka, psovka, snimak po snimak, flajka po flajka, naslovna strana po naslovna strana, skandal po skandal, teška reč po teška reč, i evo te i u 24 minuta, i to kao udarna tema. Udarna. Pa prosečna borba za mesto u gradskom prevozu je žustrija od ovoga. Još ako najde kontrola, pokolj. A sem toga, šta mi uopšte pa vidim ovde? Nit znam ko je na čijoj strani, nit ko koga psuje. Reklo bi se da uopšte nisu mislili na nas gledaoce. Zašto predstavnici stranaka u kampanji i u tuči na terenu ne nose nekakve, ne znam, one markere ko na fudbalu? Pa da znamo, ovi u žutom su DS, oni sa kosturima su radikali, ovi u plavom su naprednjaci, oni sa košuljama su Vulinovi. Mislim, crnim košuljama, ne. Jel može neko ko je bio tu, neko iz DS-a, da nam objasni šta se tu zapravo desilo? Juče je u centru Beograda došao do pokušaja ubistva narodnih poslanika gospođe Nataše Vučković, Dragana Šutanovca, Balše Božovića i ministra vlade u senci Ivana Stefanovića. Kada jedan huligan drži u ruci razbijenu flašu, kada drugi drži nož, kada treći potiče na ubadanje i probadanje, to jeste klasičan pokušaj ubistva i zahtevamo od tužilaštva da u tom smislu i reaguje na ovaj incident. Nego šta? Ovo je najklasičniji pokušaj ubistva još od kad je čuveni pomahnitali Pera Mitić davio vlasnika Mekena, gospodina Spiridona Kopicla, koji je takođe, podsjetimo se, bio blizak demokratskoj stranci. I dobro, šta se desilo na kraju? Jesu izgrednici uhapšeni? Policija nešto kasnije uhapsila četiri osobe.
Zbog sumnje da su napali demokrate na Zvezdari, tužiocu su predati I.M. 39 godina, A.M. 26 godina, D.M. 26 godina i S.K. 24 godine, svi iz Beograda. U saopštenju MUP-a stoji i da je ministar osudio napad na demokratsku stranku uz poruku da se nasilje u Srbiji neće tolerisati. Nekako smo navikli da se ovakvi incidenti malo više razlače, da se javljaju razna viđenja, da se skupljaju politički poeni, ali ajde da i mi jednom pohvalimo, lepo je videti da postajemo normalno društvo u kome se urgentno rešavaju ovakve situacije. Mada kao da mi nešto tu fali. Nema veze, idemo dalje sa emisijom. Ima nastavak. Verovatno to nešto što fali. Ponosan sam na činjenicu što su napadači, ako su samo napadači, to policija neka saopšti, pošto vidim da je neko falsifikovao snimak. Da li je moguće da je neko falsifikovao snimak? Plašim se da ćete da se uverite u to. Dobio sam takvu informaciju od nadležnih organa, odnosno da je isečen skraćen snimak, pušten samo deo koji je nekome odgovarao. Pa tačno, to mi je falilo. Bilo bi i malo čudno, pa možda i politički neodgovorno, da se nešto desi u Srbiji, a da se premijer ne izjasni. I to kako? Ovo je obrt. Pomeri se, Kasandro. Uči se, ona, ljovisno. Gledaj lišće dok padaš kako se to radi. U pitanju je... falsifikat. Da pogledamo zapravo šta se to desilo u protekle 24 sata. Kada je list Alo objavio nemontirani snimak sukoba u kojem su učestvovali aktivisti demokratske stranke, ta stranka je bila prinuđena da objavi kompletan videomaterijal. U nemontiranom snimku se nalaze kadrovi na osnovu kojih se vidi ko je izazvao sukob. Političarima se često zamera da nemaju kontakt sa narodom i da žive u takozvanom staklenom zvonu. Dobro, u slučaju gospodina Šutanovca, staklenom vračarskom pašnjaku. Njegovu dobronamernu želju da se približi običnom građaninu, da čuje šta birač ima da mu kaže i da mu adekvatno odgovori, kolege sa Pinka, evo, protumačile su kao čin agresije. Da li je zapravo DS izazvali incident? Nikome više nije jasno i hvala Bogu da se neko setio da u studiju dovede krunskog svedoka, nepristrasnog. U tom stiže, gospoda, demokratska stranka, žuti. Ko stiže? Stižu njihovi, oni da montiraju one, kako se zovu? Štandove. Štandove. I oni su to montirali. I u tom stiže gospodin, nisam videla s koje strane stigo, gospodin Šutanovac. I jednostavno stao je tu samo da je pogledao to. I onda je počeo da provocira, on je prvi krenuo da provocira ovu decu koje su radili na pijaci. Kako da ih provocira? Šta je odjednom ili šta je tu bilo? Vi ste sve vreme tu bili, ali tako niste se... Da, ja sam sve vreme bila tu. Oni su, samo su rekli, kaže, žuto bando, psovali su ih samo, oni su njih samo psovali. Žuta banda, vi ste nas ostali bez posla, smo ostali na ulicama, ovo ono i... A ko ih je sve psovali? Psovali su ih momci ovi koji rade na pijaci. Dobro. E, oni su ih samo to psovali, ništa drugo nisu, da su ih nešto vređali, nije. Dobro, polako već stižemo negde. Dakle, jeste bilo psovanja, ali nije bilo vređanja. Uostalom, nije demokratska stranka sad neka, kako se to zove, vlast. Pa da bi psovka koju uputiš bude uvreda, jel? Koga briga šta im ko govori, dobri opozicija. Možda im kažeš šta god hoćeš. Pogotovo ako je, ko što gospođa kaže, bez uvrede. Pa evo, gde si, Šule, p***o stara? Pa to je ko dobar dan. Jesam ga opsovao? Jesam. Jesam ga uredio? Nisam. E pa, ako je to to, da vidimo šta smo imali na našem grafikonu. Dakle, napad na DS, evo ga, dokaz je pogubne politike vladajućeg režima, što dovodi do skoka rejtinga DS-a.
I posledično, naravno, pada rejtinga, evo ga, SNS-a. Međutim, nakon otkrivanja da su demokrate namerno izostavile jedan deo snimka incidenta, javnost počinje da sumnja. I dešava se obrnut proces gde vidimo da DS-u naglo pada, dok SNS-u posledično raste. Cilj obe strane, naravno, je da dosegnu ovaj ovde negde vrhunac popularnosti i da tu ostanu, a ne da im konstantno rejting ide gore, dole, gore, dole. To je, dakle... To je, dakle, stranački grafikon, a odgovor na pitanje šta običan građanin, mali čovek, birač, dobija na kraju cijele ove priče, još uvek se ne nazire. Ja ga barem ne vidim. Mnogi nam zameraju da se samo bavimo tom prokletom, dosadnom politikom, a zanemarujemo ono što ljudi zaista vole da gledaju. Zabavu. I zato... Predstavljamo vam najpopularniji šov u Srbiji. Ambiciozni takmičari pokušat će da odu što dublje, ne bi li osvojili srce jednog čoveka. Dobrodošli u TŠSF. Tvoj šlif zvuči poznato. Hvala, hvala. Prvi učesnik stiže nam iz Čačka. Voli one mašine s onim, znate, tokom slobodnog vremena rado uživa u vanrednim situacijama. Pozdravimo aplauzom polukandidata Velimira Ilića Velju. Na srpskoj listi parlamentarnoj Aleksandar Vučić, pa 100 mesta pravo, prazno, pa dole neki drugi. Boga mi, Velimire, po ovome što ste prikazali, vi ste nama za sada ubedljivo prvi, pa 100 mesta prazno, pa onda neki drugi. A čim kažem neki drugi, pretpostavljate da govorim o gospodi Aleksandar Vulin. On nam dolazi iz Novog Sada. U slobodno vreme voli da proverava temperaturu vode na šmrku, da slučajno ne bude previše topla. Posjeduje svoju modnu liniju, crne uniforme za svaku priliku. Omiljeni mesec, jul, znak u horoskopu, pa svi. Gospodo, izvolite. Zna Srbija da posle dugih, predugih decenija konačno je mogla da izabere čoveka kojim se ponosi. Konačno može da kaže, imamo čoveka koji nas vodi, imamo Vučića jer smo ga mi hteli, jer smo ga mi izglasali, nisu nam ga doveli. Nisu nam ga doneli ni strani ambasadori, niti su nam ga donele sile velike. Donela ga je Srbija iz sebe za sebe, prepoznala ga kao svoje dete. Zna Srbija da je ovaj kandidat otišao za korak dalje od onog prvog. I zna Srbija koliko je truda, energije i napornih treninga uložio gospodin Vulin da uvežba ovakav efektan nastup. I čak i ako Srbija ne zna, zna onaj ko treba da zna koliko ga je Vulin nahvalio. To, da se ne lažemo, i jeste najvažnije u ovom našem TŠZP takmičenju. Posljednji kandidat stiže nam iz Šapca. O njemu ne znamo skoro ništa, mada verovatno nije ni bitno, jer Vulina ne može da pobedi ni u ludilu. Ali, propisi su propisi. Čujmo doktora Slobodana Popovića, kandidata za gradonačelnika Šapca. A imamo ovde čoveka koji brine o svemu. I koji će biti naša kapa, i koji će naša biti zvezda vodilja, i koji će nas voditi do svega toga, i na Republici, i na lokalu. Opa, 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 dragi ljubitelji šlihta. Da li je ovo nagoveštaj velikog iznenađenja? Prisustvujemo li rađanju novog, nebrušenog dijamanta TŠZP-a? Doktore, nastavite, molim vas, jeste nam spremili još nešto? Neću više, imam jedno za kraj. Jedno za kraj imam. Svi mi smo dužni, obavezni. Svi mi moramo da obećamo ovom čoveku. Svaki sekund, svaki milimetar naših života moramo dati kao pomoć njemu na njegovom putu bolje i naprednije Srbije.
svakoga minuta, svakoga sekunda, svakoga milimetra. Tu smo uz vas! Dame i gospodo, mislim da smo svi mi dužni i obavezni da ovom čoveku damo svaki minut, svaki sekund, svaki milimetar nagrade na njegovom putu ka apsolutnom šampionu TŠZP-a. U njegovu čast izvešćemo pesmu inspirisanu istinitim događajem, ovim malo pre. Kompozicija se zove Milimetar šlihta. Svi mi smo dužni i obavezni, obećajmo sada svi ovom čoveku. Svaki sekund i svaki milimetar naših života mi moramo dati kao pomoć njemu. Na njegovom putu bolje i naprednije Srbije. I svakog sekunda, i svakog milimetra, i svakog minuta tu smo uz vas. Računajte na nas. To je poznato, Čedomir Jovanović i Boris Tadić izlaze zajedno na izbore. I ne samo na izbore, oni bukvalno izlaze zajedno. U kafić. Na prvu jutarnju kafu. Oko 11. Pola 12. Ajde, u stvari, znaš šta? Ajmo mi u podne, da budemo sigurni. Ako dođeš pre mene, sedi, poruči, ja stižem samo da nađem parking. Za džip. Jer mali mi je ovaj parking. Hvala. Što bi rekao Boris Tadić, vidimo se u nekom drugom kafiću. Pa ne stvarno. Čedomira Jovanovića godinama prati ta priča kako vodi elitističku politiku. Kako ga razumeju samo u Beogradu. Čak ni u celom Beogradu, nego samo u krugu dvojke. Šta u krugu dvojke? Na Dorćolu. Na donjem Dorćolu. I dok politički lideri tokom kampanje obilaze Srbiju uzduž i popreko, Čeda koji konačno ima priliku da izađe iz tog kalupa i da se biračima drugačije predstavi, odlučuje da Borisa odvede u kafić na Dorćolu. Na produženi El Depreso. Ali dobro, da ne budemo na kraj srca, čujmo imali li plan da motivišu možda i neke ljude van Dobračine ulice. Želeo bih da čitava Srbija, koja je toliko tehnološki zaostala, svoj dug prema mladima vrati tako što će podržati taj projekat besplatnog bežičnog interneta. Ako su nam loši putevi, ako je teško doći za unutrašnjosti u Beograd, ako smo ovde, ako ovde živimo sa porodicama u dečijim sobama, stanova u kojima smo odrasli sa svojim roditeljima, hajde makar da iskoračimo iz tog prosjeka tako što ćemo imati neku pozitivnu ambiciju i veliki cilj. Konačno da se neko uhvati u koštac sa najozbiljnijim problemima na Dorćolu. Vreme je da se pošalje jak signal mladima. Da se spreči taj odliv mozgova iz kafića u kojima nema, u kafiće u kojima ima besplatnog Wi-Fi-a. Svaki minut, svaki sekund, svaki milimetar vremena na netu važan je za mlade ljude. Kako bi, između ostalog, mogli da ostave komentar na novi izborni slogan ove koalicije koji glasi Nikad. Pa čekajte, ljudi, okej je da političar bude iskren i realan, ali da li baš ovoliko? Tadić nikad, Čeda nikad. Ko je smislio ovo? Vučić? Molim, a piše nešto iznad nikad. A odustaćemo nikad? A, pa to je druga priča. Samo ne vidi vam se ovo odustaćemo. Mnogo je malo, ovako ispada da je slogan nikad, što je suludo, pa ko bi glasao? Pa povećajte to, odustaćemo. Da se vidi, još malo, još. Još odustaćemo, još, već, da, da. E, tako, to je sad baš dobro. Da. Odustaćemo nikad od bleje sa ortakom Bokijem, odustaćemo nikad od dobre kafe, odustaćemo nikad od besplatnog Wi-Fi-a. E, da, kad smo već kod Wi-Fi-a, znam neko možda koja je šifra za ovaj Čedin besplatnik. Kako, cenzus nikad 1, 2, 3? Sve spojeno malo, jel? E, ima, ima, ima. Dame i gospodo, naš analitičar večeras, Tibor Jona!
Tibore, dobro večer, čao. Dobro večer. Šta nam sloganom odustaćemo nikad, poručuju Jovanović i Tadić. Molim te, odgovorit ćeš mi sad. Pa mislim da su oni čuli šta radi lepa, šta radi uporan, pa su onda kao lepi rešili da budu uporni i odustaćemo nikad. Znam i... na šta misliš, tačno znam. Razumiš? Ali ne smijem da kažem, ta televizija. Šta će po tvojom mišljenju prelomiti ove izbore? Dobar espresso ili ipak besplatan Wi-Fi? Pa ja sam čuo neke priče o makaronima. Znaš, iskreno sam verovao da je čeda, da su to makaroni. Znaš, sad ispada da nisu čeda makaroni, da je SNS makaroni. I ja znam neke kojima, nažalost, ni kilo vruće jagnjetine na goloj mis Brazila ne bi pomoglo da prelome izbore, ali mislim da će ovaj put to ipak biti depresija i slabo obrazovanje. Gospodin Tadić nam ne deluje baš previše srećno na ovim snimcima dok mu čeda kuva kafu. U čemu misliš da je problem? Pa, gospodin Tadić nije do sada znao koliko su kafići unosan posao. LDP to znao, pa je onda otvarao samo kafiće po ceo vreme i on je sad došao tu, vidio koliko je to unosni posao i smorio se što je ono ceo vreme... Gde mi je pamet bila? Taco, Kosovo, kako Kosovo? Treba sam da imam neki luksuzni kafić u Savamali, tako da je to je, mislim. Da. Pažljivo si pratio nastupe ovih učesnika u takmičenju, tvoj šlicht zvuči poznato, pa kakvi su tvoji utici, može li se još dublje? Pa, znaš kako, dublje se uvek može. Postoji čitava jedna grana kinematografije koja nam to dokazuje. Međutim, ja moram da priznam da sam ja veoma iskreno volinista. Me naginjem kad tom pravcu. Volinista, dakle, naginješ na više strana. Jeste. Privlači me taj njegov animalni magnetizam usplahiranog leptirića i moram da ti priznam da mi je to prvi put žao sad evo u životu što nisam žensko. Znaš, sad zamišljam tu scenu kad, znaš, ti odiš sa njim u krevet i on kaže, došao sam ovde s tobom, bol da delim. A zna soproga! Zna soproga! Uf. Nemoj. Uglavnom, da, ja bih savjetovao manje vibrata i savjetovao bih im da ne koriste imena. Znači, samo generičke reči. Jer danas su s jednim, sutra su s drugim, preko sutra s trećim. Znači, nemoj da te sad pustite za 10 godina, ti si hvalio Tadića, a danas hvališ Vučića. Znači, moj premijer, moj gazda, moj nalogodavac, te opšte termine da koriste i onda kad ih pustite za 10 godina, oni dosledni. Naravno. I ne mora svaki put da se pere, to je za više upotrebe. Ma sigurno. Postavljeni su u svakom slučaju visoki standardi, ali imaš li ti neki savjet za buduće učesnike ovog TŠZP-a? Na šta da se fokusiraju u svom nastupu? To smo imali sad upravo. Incident na pijaci ili ti đeramski masakr drvenom gajbicom. Kako je tvoje viđenje, šta se tu zapravo desilo? Pa, to je vrlo, kako bi se rekao, jasno šta se tu desilo. Ovo 3 gospodina sa snimka. Oni su išli na predavanje Parmenid, bitak i nebitak u modernoj filozofiji, koja se održava u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti. Oni to tako svaki dan idu tamo i onda su oni prolazili tamo i razmenjivali misli o uticaju neoplatonizma na razvoj moderne političke misli. To je čuo Šutanovac, koji je inače hegelijanac, i on im je maksistički podlo dobacio Parmenidu. Oni nisu mogli da odreaguju tek nikako na tu ad hoc izjavu jednog hegelijanca i ušli su s njim u jedan dijalog, ne bili prosto razjasnili tu jednu nedoumicu. Tu se onda uključila i ova gospođa koju smo videli na snimku. Ona je kao Kjerkegorovac zapravo htela da doprinese nivou te rasprave, da daje jedan novi kvalitet. Razvila se jedna diskusija u kojoj je Šutanovac gubio jer nije imao argumente. Kada je to shvatio Kena kao jedan, doduše Heideggerovac, ali ipak, je li tako, sklon marksizmu, on je uleteo da spase druga, nastala je tuča. Ovaj mladić je uzeo i razbio ovu bocu da dokaže šta je bitak, a šta ne bitak. Znači, bitak jeste, ne bitak nije i ispao ceo haos, a posle su ovi to uzeli i predstavili kao politički okršaj da namaknu sebi neki jeftin poen, ko što je dokazao tvoj čart. Molim se. Nasilje se nakon pijace prenelo i na konferenciju za medije DS. Evo tog nasilja. Ako biste dovoljili, ovo što radi gospodin Čobić je nasilje. Dakle, ne dozvoljavate mi da postavim pitanje. Iza vas. Dakle, gospodin Čobić, pomenuli ste... Mi se izvinjavamo, nije za nas, rado ćemo odgovoriti u toku dana. Sržana Jokić, prodavačica, 38 godina.
A čekajte, ovo nije demokratija. Ovo, ovo što vi radite, ovo je nasilje. Ovo nisu novine. Posle vas. Tibore, kako komentarišeš ovaj mučki napad gospođe Čomić na urednika Informera, što je faktički i udar na državu? Da li je ovo pokušaj rušenja ustavnog poretka, stvaranje haosa i smaka sveta? Pa znaš kako, kad mačku sateraš u ugao, ona ide pravo na lice, znaš. I Gordana Čomić kao predsednica tih žutih što su saterani u ugao, ide pravo na lice ovog režima, napada Dragana Jevočićevića i to je ovde vrlo jasno. Ovaj snimak, nažalost, dokazuje samo još da nama treba psihijatrijska policija sa širokim ovlašćenjima i pod danskom kontrolom. Sa širokim ovlašćenjima i širokim košuljama. Tačno, i danskom kontrolom radi postizanja maksimalne neutralnosti u procesu, kao i da ovaj, radi zadržavanja nekakvih elemenata koje vidimo da posećaju ove konferencije, ali takođe nam treba i jedna psihijatrijsko-policijska akcija Čarobni breg, da bi se svi ti ljudi skupili i usmerili u jednom pravom pravcu, pa da prosto oni više ne pate ovako ove napade i da ne budu izloženi ovim ljudima bez srca, poput Gordane Čomić, koji ne prezaju ni od čega, pa i od napada jednog, očigledno, uplašenog čoveka. Hvala ti. I na kraju, predizborni slogani Tibora Jone kreću vreme sad. Čeda i Boris... I lepi upor. Običavajuće. SPS? Tvoja šesta plata. Lepo. Radikali? Još je zarađala. Demokratska stranka? Molim vas. To bi možda upalilo, pazi. I na kraju SNS? Ovde nije, ovde nije, ovde nije, gde, gde, gde. Dame i gospodo, Tibor Jona! Evo dok je upali. U nastavku emisije gledat ćete, po prvi put u istoriji televizije, član jedne stranke preleteo u drugu u živom TV programu. Ta divna stvorenja, predstavljamo najveću vrstu, naprednjaci. Zoe Kida i Konstrakta najavljuju novi album Zemlje gruva uživo u našem studiju, ali pre toga, ako mene pitate, u ovoj emisiji, drugi reklamni blok, pa 100 mesta prazno, pa neko drugi, to jest prvi. Reklami blok. A sad ide ovo. Preletači. Svi smo bar ponekad čuli priče o njima. Svako od nas zna nekog ko ih je navodno video. Kratki izveštaj u novinama ili tek po koja reč na vestima o tom fenomenu svedoče da se to zaista dešava, možda i bliže nego što mislimo. Ali konkretnog, autentičnog dokaza, fotografije ili snimka samog preleta nije bilo do sad. Rekao sam da pozdravim gospodina Đunića, koji je pun energije, koji ide od mesta do mesta gde je gorući problem, a upravo i gospodina Vučića, premijera, koji je uvek uz narod. Miloš Stojković, nadimak Manča, godine 62, zanimanje visoki funkcioner SPS-a u Nišu. Ovo za njega neće biti obično gostovanje u TV programu. Za koji trenutak gospodin Stojković će preći u drugu, napredniju dimenziju? Dimenziju koja obećava mnogo, mnogo više i deluje mnogo, mnogo privlačnije od dimenzijice čiju je člansku kartu ima punih 20 godina. On nije ni svestan da pored njega sedi čovek, visoki funkcioner niškog SNS-a Boban Đunić, koji njegovu sudbinu drži u svom džepu. Ali, bukvalno u džepu, vidite. Dozvolite mi samo da nešto, evo, obzirom da predsednik Skupštine podržava i premijera, podržava i mene i moju energiju i premijera, pa predsedniče Skupštine, zbog čega onda ne pristupite Srpskoj naprednoj stranci kada prepoznajete program naše stranke, moju energiju ličnu, energiju premijera Vučića? Pa vama je mesto onda sa nama. Molim vas da se vratimo. Molim vas. Zašto niste sa vama? Rade volje što da ne. I sa vama da budem bez obzira što drugoj političkoj opciji pripadam ili u stanju sam potpišem pristupnicu za vašu političku stranku. Bože, pa... Predsedniče, imajući u vidu da ja vas pratim 4 godine, evo,
vama pristupi za Srpske napredne stranke i imajući u vidu da podržavate i premijera Vučića i mene, evo pred kamerama, potpišite pristupnicu Srpske napredne stranke i pokažite vašu privrženost energiji premijera Vučića i mene kao predsednika gradskog sveta. Sve zadovoljstvo. Dakle, Bela mi popodne iz dana u dan ulazi u istoriju za 4 godine. Ovo se još... Ovo se nikada nije desilo. Miloš Stojković, nadimak Manča, funkcioner SPS-a. Jednim potpisom postoje funkcioner SNS-a. Razlika je u jednom slovu. Neko bi rekao, isti političar, drugo pakovanje. To je inako pitanje koje se tiče samo Niša. Njegov prelet neće se tako reći ni osetiti. Da li? Zona preletanja, lišena ideala, principa i doslednosti, danas je u Nišu, juče u Kragujevcu, Novom Sadu, Zrenjaninu, širi se čitavom zemljom, stiže polako i u vaš grad, možda je već tu, i preti da proguta celu Srbiju. Ukoliko se to dogodi, možda ćemo svi morati da preletimo u neku drugu zemlju. Ali dok smo ovde, nešto se mora jesti i zato je vreme za naš srpski izborni lonac. Priprema ovog jela počinje rano ujutru, od 6 ujutru se kuva i ceo dan ozbiljno i odgovorno, bez odlaska u toalet, sve do duboko u noć, pa sutra opet. Naliti prvo dosta vode, slobodno opustite ruku, surite. Sunite slobodno, jer u loncu mora sve da bude na vodi. Zatim izmrvite 200 grama stiropora na kome ste prethodno malo sedeli da omekša, jel? Vrlo je bitno, ovo jelo izbegavajte ako štrajkujete glađu. Nalite zatim 2 deci čuvenih naravno premijerskih suza. Domaćice znaju, one bukvalno plaču dok ovo rade. Pre početka kuvanja već smo ubacili malo vode iz Morave, ako slučajno ovi žuti ljudi svrate na ručak. Zatim imamo, ups, ispade mi kašika, a nema veze, i onako je neka stara zarđala i ne ide više u ovu čorbu. Kuvati dok smesa ne naraste na više od 50% šerpe. Ako vam slučajno zagori, ne brinite, kriv je prethodni kuvar. Jelo je najbolje da malo odstoji, najbolje će biti za 2-2,5 godine. Čuvajte se samo, to je vrlo bitno, lažnih receptata. Pojavilo se nekoliko plagijata na tržištu, znate. I naravno, svom snagom umešanje. U našem stalnom segmentu Ta divna stvorenja predstavlja vam vrstu Srpska napredna stranka. Vrsta pripada najbrojnijem stadu u novijoj istoriji tajge. Zbog svoje trenutne dominacije u njihovo jato preleću pripadnici drugih vrsta u nadi da će lakše doći do svog dela plena. Vode poreklo od starog radikalskog čopora popularnih drekavaca. Jedinke Alek Radilica i Toma Lopatar, zamenici radikalskog Alfa Vojvode, koji se u tom trenutku nalazio u holandskom Zovrtu, odbacili su tokom linjanja staro krzno, skinuli bedževe, adaptirali se na nove uslove u džungli i napustili krdo. Veći deo radikalskog jata, u želji da napreduje i da se što bolje pozicionira na pašnjacima, sledio je primer svojih novih vođa i zajedno sa njima evoluirao u napredno stado. Ovu vrstu karakteriše neprestana potreba za ljubavlju i divljenjem svih ostalih životinja u šumi. Ukoliko se primjerak neke druge vrste osmeli, pa zareži na čopor naprednjaka, organizovanom akcijom tabloidnih hijena, izgrednik će biti raskomadan. Pripadnici ove vrste veoma su aktivni tokom celog dana, spavaju vrlo malo i ponekad može da prođe i 14 sati pre nego što osete potrebu da obeleže teritoriju. Na izgled surovi čopor naprednjaka ima i svoju nežnu stranu.
prihvatili su i odgajili jedno malo, izgubljeno ljudsko mladunče, Nebojšu iz Beograda. Nije im strano udruživanje sa pustinskim vrstama sa ciljem da zajedno naprave oazu na vodi u delu džungle sa najvrednijim zemljištem. Iako bi trebalo da to rade na svake 4 godine, napredno stado će pokušati da produži vrstu već krajem ovog meseca. Reč je o takozvanom vanrednom parenju. Od prvog, mora se priznati, fenomenalnog albuma Zemlje gruva prošlo je, boga mi, već 6 godina. Zadovoljstvo mi je da najavim da drugi album, samo što nije objavljen, i zove se Šta stvarno želiš. Ekskluzivno i premijerno, evo malo da zavirite. Žele što se očekuje, šta želiš, šta želiš, šta želiš, šta želiš, šta želiš, šta stvarno želiš. Dame i gospodo, visoke predstavnice Zemlje gruva u bilateralnoj su poseti našoj emisiji Neodoljive. Zoe Kida i Konstrakta! E pa, koju reč prvo o ovom tizeru? Da li je reč o iskrenoj želji za povratkom selu ili je to prosto što kažu mladi neki hipsterski zonfić, nema veze? Pa to je... Hipsterski. Jasno. To se očekuje, jel? Dobro. Ja bih rekao da je to ilustracija mesta i trenutka u kome se zemlja gruva trenutno nalazi. I to je i među javom, i među snom, i među motikama, i među kukuruzima, i među štiklama u blatu, ali dobro se provodi. Meni ovo liči na neki termin, ne znam da li postoji rural aristokratija. Otprilike, da, to je to. Ili hippie buržoa, to smo tako voljeli da nazovemo. Hippie buržoa. Lepo vam stoji priroda, lepo vam stoji štala, lepo vam stoji krava. Evo, ja sam htjela da kažem da smo, nama je u stvari palo na pamet da bi bilo vrlo zgodno da u jeku ove tihe predizborne kampanje, čiji ishod je manje više poznat, postavimo to pitanje šta stvarno želiš. A zaista smo došle zbog najave našeg sledećeg albuma. I stvarno ne lažem. Meni je teško da poverujem, budući da sam, kao što znate, vaš dugogodišnji fan iz svih inkarnacija vašeg bavljenja muzikom, da će konačno ugledati svetlost taj novi album, ali ajde da vam verujem. Zato smo došli ovde da premijerno izvedemo i kad smo rekli na TV-u, to tako mora da bude. Kome je namenjeno pitanje šta stvarno želiš? Svima. Svima, da. Pa to pitanje je i lično, i opšte, i primereno vremenu i ovim povišenim nadražajima koji nas prate. Znači, jedno univerzalno pitanje koje se nekako pitamo svi od trenutka kada ustanemo iz kreveta do tokom celog dana. Prosto pitaš se šta je to što ti stvarno želiš i šta je ono što želiš da čuješ i ko su ljudi koje želiš da vidiš svakog dana, da se družiš. Da vidiš na televizoru i da, ne znam,
Dobro, ja sam već zapisao povišeni nadražaj. To. Šta stvarno želi Zoja Kida? Pa ja želim da sve ove poruke i ove naše emocije kojim smo natopili ovaj naš drugi album, da nekako dopru do slušalaca, da ih ne izneverimo, sigurno sam da nećemo, da dožive ono što smo mi doživjeli dok smo stvarali ovo, dok smo ovo naše čedo čekali. Zemlja gruva je trudna dugo vremena. Georgina. Georgina i ta naša beba, to naše čedo, plod ljubavi, plod inspiracije. Dolazi kada treba da dođe. I to mislim da u muzici nema toga kao što kasniš, ajde, požuri. Prosto, jer je sve organsko, na organskom tu raslo, bez GMO-a. Tako da, ovo je jedna muzika koja će vas dugo pratiti. Hvala. Šta stvarno želi Konstrakta? Pa ja sam ovo pitanje shvatila lično, tako da ako mene lično pitaš šta ja želim... Želim sve. Sve više, šire, dublje, bolje, lepše, srednje, plavne. Videli smo u večerašnjoj emisiji može dublje. Svaki milimetar. Svaki milimetar. Svaki milimetar. U najavi u bendu Zemlja gruva obično ima između 5 i 25 članova. Ide to i do 100. Koliko vas je bilo prema posljednjem popisu i da li nameravate da otpuštate zaposlene zbog aktualnih mera štednje? Pa, pod jedan, svi su otpušteni. Lepo. Stvarno. I sad kad je tako, možemo da radimo. Ne, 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 mi svi radimo na crno. Na kraju, kao i obično, idemo na set brzih pitanja, inspirisanih vašim prvim albumom. Vreme sad. Ana Konstrakta, da li si znala da si ovo htjela? Pa taj naslov ima alternativu. Nisam znala da sam se... ...zala. Smijem to da kažem? Imamo japanske cenzurne pipove, smiješ. Ana Zoja Kida, koji bi to bio trenutak tvoje slabosti, a tuđe radosti? Palačinke u 12. Znam tačno na što misliš. Znao sam dok nisam otišao na dijetu. Da, Ana Konstrakta, da li bi svega ovoga bilo da to niste uradili sami? Ne. Hvala lepo. Ana Zoja Kida, kako bilo? Ipak ste vi radi da nam date novi album posle 6 godina. Mi jesmo radi, kaži. Pa nismo radi, nego... Pa mora se. Moramo. Pa zašto? Ko vas je naterao? Ne mora se ništa. Pa tera nas naša istinska želja. A želja, vaša želja, da. Moramo da podelimo to bogatstvo koje je iznutra vri sa vama. I to u maju. Piše mi bogatstvo vri. Znači, prirova se čeka u maju. Ajde, neki sreće, pa do godine i da krstimo. Hvala lepo, dragi dame. Iako smo već čuli od vas da su najlepše želje one koje želim kada noć sa tobom pada, nije loše da se svi zajedno ponovo zapitamo šta stvarno želiš. Dame i gospodo, Zemlja gruva. Dragi prijatelji, bilo je ovo sve za večeras. Iako sam prilično indiferentan prema ovoj šolji, posvetit ćemo joj malo više pažnje u sljedećoj emisiji.